Ovo je predivno, tri trenera, mnogo dece. U razgovoru sa Goranom sam rekao da u ovom trenutku pretpostavljamo da ne postoji lepše mesto u Pirotu od ovog na stadionu Omladine. Pa naravno, uvek je lepo raditi sa decom, pogotovo školica fudbala. Da. Deca predivno rade, kao što ste rekli, tri trenera, imamo tehniku vođenja lopte, tehniku šuta, malo koordinacija i na kraju fudbal. Deca to odlično prihvataju. A i generalno u Pirotu su deca veoma talentovana za sport uopšte i fudbal pogotovo. Ono što sam rekao, to je vi sada sejete fudbalsko seme i od ovoga će Radnički jednog dana ili Zvezda ili Partizan ili ne znam ko imati korist. Vidim, roditelji su tu, srećni su, pa, deca. Tako je, to je najzahvalniji uzrast jer oni sad najviše informacije upijaju i za dalje treniranje, odnosno bavljenje sportom. Im treba najviše sad pažnje posvetiti na treninzima, odnosno posvetiti pažnju treninzima, tehnike, tehniku šuta, pravilno izvođenje, koordinacije i tako to. Želim vam uspeh, želim vam da bude još veća gužva ovde, da bude što više dece i tamo kasnije kada uđete u halu. Nadamo se mi. Ovo je predivna misija, da učite decu sportu i da ih čuvate, da budu zdravi. Pa naravno, uvek je lepše baviti se sportom nego kao sad što su došla vremena sa telefonom, pored kompjutera i tako dalje. Da, upravo to. Uvek je bavljanje sportom zdravije i lepše.